Daške, ajde prvo tebe da čujem, šta je bilo teže, tamo ili ovdje? Pa, teško je i tamo, ali šta kažem, dobro su igrali stvarno i ispunili su sva moje očekivanja, presjećam se, ne znam šta kažem, stvarno rekli su li da ovo poklanjaju tebi, neki su bili nadahnuti od početka do kraja. Ali, ma je fenomenalno su odigrali, stvarno utakmica, ja sam prezadovoljan, majke mi, ne znam šta kažem. Ovo je najubedljivije skoro, da. U posljednje vreme. Pa da, Daške, odlično smo igrali. Ništa, čestitam svima i želim da se što pre vratiš na ovaj parket. Hvala puno, hvala. Srećno, Raške. Hvala.